Ja kosim. Ali odmah da vam kažem, to je Inji. Ja letim na velikim visinama gore i hladno je, nahvata se buvanje. Ne brinit će, stopit će se. A vi ste voditelj ove manifestacije, ili tako? Jesam. U stvari nisam. Mislim, ja sam njegova zamena. Čija zamena? A Lale to. A Lale je ko? Lale... Lazar. Gospodin Laza Lazarević. Laza Lazarević. Ja sam obično jako dobar sa imenima, ali gospodina Laza Lazarevića ne bih mogao da se sjetim. Svejedno, ako ste vi voditelj ove manifestacije, treba da znate da je nastupila vanredna situacija. Vanredna situacija? Vanredna situacija koja sam htjela od mene da se ovako vanredno obučem i da vanredno brzo doletim. Počnem da spašavam kako ljude, tako i imovinu, a možda i jedno i drugo. Vidite, ove sirene malo pre su zbog toga bile. Mislim, šta se ovdje dešava? Još uvek se ništa ne dešava, ali će se mnogo toga desiti ukoliko ja ne nastupim odlučno, brzo i neustrašivo. Vidite, tamo na proslavi je u ovom trenutku na švedskom stolu jedno prase. I ono je, u njega je u stvari podmetnuta jedna, sad nemojte da se uplašite, ni vi, ne, jedna bomba. Bomba? Bomba. Kakva bomba? Ne obična bomba, nego holesterolska bomba. Možete misliti koliko će holesterola, kako mi se smijati, nemojte se smijati, ovo je ozbiljna situacija, znate. Holesterolska. Možete misliti koliko će holesterola prsnuti po nadružnim zvanicama ukoliko neko samo priđe od njih i otkine reš, repić i ulice. A naš narod je sklon tome i ja, s obzirom da to znam, požurio sam da pomognem. I to je strašno. I ne samo da je strašno, nego i strašno masno. Čekajte, to prase je punjeno eksplozivom? Jeste. Čekajte, smo u opasnosti ovdje i svi mi prisutni ovdje. Moram da vam kažem da smo u najvećoj opasnosti nas dvojice. Nas dvojice? Jer smo ovdje izloženi udar odavde najviše. Nemojte tamo ići. Nekamo Putin će. Nemojte. Vratite se ovdje. Tu stanite. Što to liči? Izvinite, ovdje ste najbezbedniji. Ako hoćete negdje se sklonite, onda siđite ovdje. Ovdje? Da, ovaj bunker u mišju rupu. Mišja rupa upravo za intelektualce, pošto ste vi. Čućete tu i kad ste već tu, da znate, ja ostajem ovdje. Dobro, slušam. Ako eksplodira prase, neka me udari među njega. Neka plečkica, neko ribarca, neka kriminalna. Ili čak i sama praseća glava sa pripadajućom jabukom. Nisam ja važan. Važno da ste vi bezbedni. A vi, kad ste već tu, uzmite i ovo. Treba će. Ja? I vi. A šta je to? To su pitanja koja ćete mi od ovog trenutka postavljati, jer od ovog trenutka počinje vanredna konferencija za štampu, koju sam ja smislio leteći gore i videći ovdje ovu kritičnu masu ljudi i rekao, grejate je da ovi ljudi ne dobiju svoju konferenciju za štampu. Lepa ljubica, rekao, grejate. Izvinite, a kako mislite konferenciju za štampu, pa ja sam ovdje jedini novinar. Jedan pravi novinar sa nekoliko pravih pitanja i meni se svim dovoljno. A prava pitanja su vam upravo tu na tom papiru za to izvrti. Znam, ali nemojte pogrešno da me shvatite, ali ja nikada nisam bio na vašoj konferenciji za štampu. Pa to je vaš propust. Evo prilike da ga ne dopadite. Nego, ne znam da li ću se Sama tišina! Znate ta pitanja i čitajte. Ako su malo nečitka, izvinjam se, letao sam na mojoj pravici. Šta je ovo? Moj krasnati sam pisan. A stvarno je malo nečitko. Pa, što da? Da počnem ja onda. Početi. Kako ste vi? Ja sam dobro, ali to nije kraj pitanja. Ima još precrtano nešto, pa onda iza toga. Kako ste vi, pored svih svojih redovnih
obaveza uspeli da nađete vremena da doletite i ovde gde su ovi ljudi U velikoj opasnosti. Drago mi je da ste mi postavili baš to pitanje. Joj, koji si ti kralj? Plačem cijelo vreme, strašno. Ja uvek nađem vremena kada su naši ljudi u opasnosti. Bilo da im preti mutna obrenovačka voda, bilo da im preti beli crkatički sneg ili žuta bagra u asfaltu. Ja sam uvek tu da im se nađem, da im pomognem. Tako i sad, kada preti ono pras. Ima li još neko pitanje? Šta si ja, te jedini imate pitanje? Recite nam, ti ljudi koji su unutra, zvanice na proslavi, jesu li oni u velikoj opasnosti? Hvala vam na tom pitanju. Jesu, veliko su opasnosti. Ako ja ne budem delovao brzo, odlučno i neustrašivo, a pošto specijalci još uvek nisu stigli, ja vidim TV ekipe su se već postavile, ne vidim razlog da ja sam cijat. Ne uđem i počnem da evakuišem te ljude na očigled cele naše javnosti. Ima li još neko pitanje? Imam ja. Neka malo i njega, pustite malo i njega. Kako mislite da sad nešto pišu, ne može da se pročita nikako, a evo završava sa zvonce na proslavi. Zvanice. Ne može ovdje pogledati. Šta je ovo? Hrabro evakuišete. A to je š. Da, ja pišem š sa tom crtom ispod, šta je? Tako se piše. Toma piše sa crtom iznad, pa se čita kao c. Napiše Šešelj, svi čitaju tete. Piše Šutanovac, je to Tutanovac. Š, hrabro evakuišete. Kako mislite